Cioè, chi chiesto? Giusto? Ehi, ciao! Il prossimo video deve essere un altro video su YouTube e sul canale. E da una sigla di Roblox! Sa! Molto! Non ho detto quanto. E diremo. Summoner. Summoner stai con. Da. Guarda. Cagli questo nome. Snima. E ora mi ho usato una igrezza. Gdje inače vidite što... Ajde uđi on... A, ovo je naš... Uđi da vidiš šta se ja sve imam od klonova. Gdje? Pa u ranac. Ranac, evo ga tu pored. Da je svajn. Pa ne, to se tako ne radi, promijenila silica. Oni su sad stvarno... Sa, i ovo je... Ljudi, e, kako se zove svinja koja je... I izvinite što zbog malog prekida, pogledajte kako dobro izgleda animacija mača. Znači, ja kad sam bilo tu igricu, rekao sam moram da je snima, daj, prazni mi telefon. Ajde, kao smajem se. I kao što vidite, u ovoj igrici se čuti dok pričam. Evo ga boss, ide na bossa. U ovoj igrici se biješ sa čudovištima i sa, kao što vidite, bossovima. Ali čudovištima... Sa vitezovima, gde su vitezovima? I vitezovima i svačim. Ali sa čudovištima koji stvaraju... E, ljudi, imitiram ovog viteza. Ja sam časni ratnik iz... Čekaj. Plemstva, jumping, kraj, krompir. Yes, my dark is my friend, svako dan. Yeah, volim. Wow. Okay, se prima bossa da kliknem Q. Ajmo da ubijemo bossa. Q. Bossa. E, znaš šta? Bossi, skill me. Čudopisto drugih likova na ovom serveru se ne mogu ubiti. Valjda, ja sam probao. Uf, mač skoro da ne uzme. A gdje su tvoji vojnici? Ja ima jači mač da skupi. Tvoji vojnici su i ti? Da. Eto, u česti su tu samo. Koji sad... Ljudi, kupimo čest. Ali ja imam 12 i nije. Ali pogledaj, to je košta ovo. A ja imam... Daj ja ga snimam. Da kupimo? Ne. A daj ja ga snimam. Ne, ti snimaj. Mogu ja malo da idem? E, čekaj, idem da zapišem. Naslov. Ljudi, samo... Zatvori vrata. Samo da znate, ovdje možeš da praviš svoje vojnike i vaši vojnici mogu da budu kako hoćete vi da ih napravite. Uf, gdje su? Ovo je kao neki pentagram, ne znam. Šta to? Pa ne znam, ja čuo sam to neki. Uf. Neki, neka zvezdica i krug. Wow! Pazi! O, veliki! Veliki, kao onom... Obavezno kliknite na naše Lego grad, Lego kreacije... Ok, kreacije nemamo, ali ćemo da snimamo. Sad imate priliku da vidite koliko sam ja u stvari dobar pisac. Pogledajte, odavno mog tatu, pogledajte danošnjeg mog tatu. Da. Da. Malo je... Blak. Kao što je i prirodno blak. Da. Pa dobro, nemoj tako za svog tata. Bam, bam! Šalim se naravno, nego blak je njegov nos. E, pa dobro. Pa gledaj, Aleksi nos. Jel je Aleksi nos, on se tako pao sa bicikle. O ne. A mu je iskrible, da. Staj pauzu. Zdaj. X-King! X-Execution! Ajde, meni... Nemoj da okreniš, kao što na obi... E, šta mi la... Evo ti ovo! Nadi ja imam ovdje 200 kelta, koliko ti imaš? Nemam pojma, znaš kad sam igrao zadnji put ovu igricu. Ljudi, ja sam igrao tu ovu igricu, ali... Kad? Ostavite! Evo ga Tom, čekić.
to? No, on je boss kao. A čekaj, to je izgubio čekić. Ajda, kas my friend. E, ajde vidi da vidiš koliko on bilo. Znači, mnogo, bate još. Jo, sam golem. Jo, sam najjači u svome kraljevstvu. Uništit ću te. Ha, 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 ha. E, ovo je pentagram. Tako su čudi svi zove. Idemo danas, kupimo novo. Ajmo. Znači, sad imamo mačeve, puške, bombe, zolje. Čuti da kažem ovo. Znači, Bože, šta je tebi? Imam atek 17 i po, vidite. I sad ću ja, ne znam sad. Kuću ja da upgradeam pet. Ovo. Tu se ne upgrade. Sad ću ja da otvorim nekoliko ovih kutica. Ja trenutno ovo ne mogu, ali ovo sam dobio. Čekaj, to nije to upgrade. Ali daj. Sad sam zabravljala da se to kuma. Kupi ovo naj... Ovo je 1500, imaš 1570. Treba... Ovo ne treba... On treba 30... To se može vidjeti. Da. Kupi ovo od 5. Ajde, ako dobijemo nešto najveće, znači... Ako do... Molim te. Ako dobijemo... Do već imam. Da. A da to može se... Ajde, ako smanjim to je... A da to može se prodaj. Prodaj. Ajde, prodaj ću, ajde, ajde. Pa što taj ne koristiš? Pa taj je običan. Taj je slavno. Njega ne mogu da prodam. Izvini. Ajde, za 700 šta? Ovo se plaća za 700. Ali ja sam već jedan prodao, a Gordon to nije snimio. Idemo da, idemo još jednu kuticu. Prodao je jedan mač, ali ja da nisam. Jednu kuticu. Ajde to. Ajde, ovo ću. Ne, bolje ovo, novi da dobijemo novog moba. Ali bolje ovo, bolje ovo, pošto meni inako puno, treba mi 15. level da mogu da ubacim drugog. Okay, e, čekaj malo. Heroes, ja ću sve nepotrebne da ih izbacim. Ko ti znači? Ubacio sam ovu, ova koja ima attack, damage, mnogo, veliki speed je mnogo spora. A pogledajte ovaj. Ovo je 16 minus 18. Pa čekaj, ništa se vidi. Čekaj da približim. Da prodam ovog za 700, dobro. Da prodam ovog za 300. Ubacim kjera. Ajde. Koliko pas da je? What? A da, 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 da. D4. Evo, D4. Kjer, kjer. Imamo kjera. I imamo, da, ovaj vajzemajac, njega će da zamenimo za ovog ovdje lika, za ovog ovdje. Dobro, vidio se. Ali ne, bolj ja da snijem, pošto ja mnogo mirnije snijem. Pogledaj kako ja mirno snimam. Pa dobro, ja zmiš. Pa dobro. Ja sam smir. Da, ne bavim, ubacujem neke zabavne komentare. Idemo da kupimo još jedan novi, može? Ljudi, gledao sam kako, gledajte, ako zanima istorija Lega, napišite Lego History i imat ćete te kanal. Imat ćete klip. Aleksa, tu klikni, hashtag Aleksa tu. Ajmo, pik, ajmo, Moj život je užasan! Još jedan sam kupio. Jao, jako sad... Ti si stvarno! Ako sad imamo isto? Pa je, to se... Aleluja! Gledajte što smo dobili, ljudi! Aleluja! Ljudi, gledajte! Ljudi, level up! Level up! Najbolja stvar! Juhu! Idemo sada... Ovo, weapons... Ovo... Ne se, luse! Sad staviš taj mač. Ama ti ne znaš što. Kako je dobro. Katana! Zlatna katana. Kako kažu oni japanci? Oja! Goja! Goja! Čuo sam to na onim Lego. What? What? Sebat. What? Vidite! 2% skos!
zauzelo. Ovo je što veoma čudno. Gle, gle sad koliko, koliko divan sad. O, eto. Ali nažalost ne možemo da povećavamo jedni drugima health. A to je, a da, that's my friend. Hero, jedan zmaj dola. E, znaš gde sam zmaj? Da mi je, da mi je friend dao zmaja. Prijatelj, kaže. Friend, prijatelj, isto stvar. Niko mi nije, ne znam ko mi je dao, samo sam vidio zmaja, ja odim, baci ga za nek. A sad nemamo uopšte nekoke glupe. Sve su onako nabudeni. Pa napada i šta je? I umrećemo. Vojska vs. Zlatna katana. Jača vojska. Na jaču, što ti misliš? Pa bega, idi kod kuće. Tamo su ti... Ne beži kod centra, šta je tebi? What? Ne beži kod centra, beži kod tebe. Ali ti vela nauku si celu naše, američku vojsku. Naša je ljubitasko. To ti kada si se namerio na Rusiju. Dobra, sad su otišli naši... Ma ti ne ideš uopšte u tog nas. Ide vas? Ide. Da. Vuk. Vukovi su nam u kući. Pomozite, pomozite mu. Gledam se šali, to je... To je ama to je moja kuća, šta ti bro? Bro. Okej, okay. Imali smo stopa i jedno... Kako smo imamo? 11 minut. Dobro sam, već mi se opak 15. Monster, ali sam boss. To znači, čudovište, ubite 414 čudovišta ili ovih i stvorit će se boss. E, pa nisu imali čudovišta kad smo zadnji put igrali, za ne? Pa gledam, ovo su čudovišta. Pa tu... Ne, pa tako do... Pa ti je lepo da snimaš borbe. Odmakni malo, šta je? Snimaj borbu, nema samo lika. Gle, većinu... Sad ću zoomiram u borbu, baš gde sam ja. Kajaj! Bože, kao da smo... Lizo! Kao da smo u stvarnom Robloxu, bate, baš se... I tako pomera ovaj telefon, baš je tako realistično, ono. Ono, jo. Ono... Uf, kako je... Amija! Ja mislim da gledam taj klip, ja nemam pojma, znači ovo je tako realno. Real. Gledaj, jel vidiš kako je to super, znači... Ne daš se još kočiti, ali lepo je bio još bolje. Jel kao... Ne znam, bilo je bolje. Samo kad bi se... Samo kad... Udaraš u zid, eto što udaraš. Pa udaram li... Idem da nešto upgradeamo. Ljudi, mislim da se priča ovu šalu, ali ne znam. Kako se zove Lego koji koji je upao u hebu? Lego prekrije mi ovim... Njega prodaj. Njega prodaj. Kontate. Jer kad nešto uđe u hebu... Još jedan ću kupiti. A ne kontate. To nije naše, si toliko pametna. Djubeli. Ili to je... Ja vidim, ja mislim nekog lika, a to je na... Jesi imaš ovo? Da. Prolega. Još jedan! Znaš, koliko sam... Zajno, ali što ti to se šta? Šta? Šta jesam radio? Kaži mi! Ništa, ajde. Molim te! Ali se dugo nismo radili druženje. Zadnje druženje je bilo sa Anjem Lukašinom. Pogledajte i klipi, lajkujte ga. Anja i Lukašin! Čovječe, dobio sam nove stvari. Naprimo ovo, novo, ali je pašno. Nije. Aleksa, hoćemo? Nije, ja sam njega prodao, bro. A, okej. Okay. E, imam dva ova, prodaj. Ova? Prodaj, ova, ta. A, ninja ili ove? Ove, bre, i ninja. Šta je tebi? Ove ninja. Iba je zemaljica. Sve što ima dva? A! Ne! A, da. Sve što ima dva? A! I pa, čuti bre, i poslim ljudi, no, dobro do, i poslim ljudi do, vidimo se u sljedećoj epizodi. Puuuuz!